Dragi prijatelji, pre svega da se izvinim, rekli su mi da je na svim ulazima i u autobusima još oko čak 25.000 ljudi. I to su mi rekli i bezbednjaci koji pomalo smanje, ali svejedno da se zahvalim tim ljudima koji su došli u Beograd i koji su želeli da budu večeras u areni, a prosto nije bilo mesta. Želim da vam kažem i veliko hvala zato što vam danas i kada su neki pretili blokadama puteva kako će da urade nešto što niko nije radio ovde decenijama. Pitanje je da li je ikada radio da nekome zabrane kretanje, da nekome zabrane slobodu. Ali oni nisu znali da su Srbi i nadžije i da su najtvrdokorniji kada neko pokušava da im brani njihovu slobodu, da im zabrani da se kreću. I zato svi jeste ovde. I zato ste svi došli ovde i u inat onima koji nisu hteli da ovde budete. Ali sam vam zahvalan jer danas smo pokazali nešto u čemu se razlikujemo. Danas smo pokazali kako izgleda pristojna Srbija. Dok ste vi dolazili mirno autobusima, a onda pešice, trotoarom, stajući na crvenom svetlu na semaforu, neki drugi kojih je mnogostruko manje, želeli su samo nekom drugom da naškode. I da kažem veliko hvala što sam ove divne ljude čuo, od Lazića iz Gračanice do divnih ovih naših devojaka. Mislim da je Milica iz Požege rekla jednu rečenicu zbog koje jesam ovde sa vama i zbog koje se ponosim vama, mojim saborcima i prijateljima svih ovih godina. A to je, i kako piše na onom transparentu, borci sa Košara, Ivanjica, predaja nije opcija, nema nazad i nema povlačenja ni pred tim. Nema povlačenja ni pred tim, a pogotovo ne pred onima koji su nam zemlju uništili i urušili. Samo napred, napred u budućnost za našu decu. Danas želim pre svega da vas zamolim da jednim velikim aplauzom pozdravimo sve naše lekare, sve ljude koji gotovo dve godine se bore za živote naših baka, deka, roditelja, braće, sestara, supružnika, dece. Ja sam danas posebno ponosan što sam mogao da vidim i na skupštini stranke, ali i večeras ovde u areni, neke mlade ljude koje ili slabo ili gotovo da ne poznajem, ali mi smo uspeli da izgradimo takve mlade ljude, zrele, borce, sposobne da vide budućnost, da je prepoznaju, želju da urade mnogo toga za svoju zemlju i da ne urade ništa ni protiv koga drugog. Želju da budemo ujedinjeni, da budemo ujedinjeni u dobrom, u tome što ćemo da čuvamo mir, u tome što ćemo da štitimo slobodu, ali u tome što ćemo da gradimo zemlju. I došli su iz različitih delova naše zemlje. Jer danas naša zemlja je mnogo bolje povezana nego što je bila ikada ranije. Danas gradimo 10, u ovom trenutku je u izgradnji 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Ali to su samo putevi, gradimo i pruge. Neko bi rekao, to su samo putevi i pruge. Izgradili smo više bolnica i domova zdravlja, rekonstruisali i renovirali ih, nego što je u prethodnih 50 godina to učinjeno. Reći ćete, pa dobro, u redu je infrastruktura i zdravstvo, to je ono čime se ponosite. A ja ću na to da kažem da smo napravili 4 naučno-tehnološka centra gde žive i rade, za koje žive i u kojima rade naši mladi ljudi koji nam danas predstavljaju i donose najveći rast u bruto domaćem proizvodu svojim poslom, svojom genijalnošću, koji čine da ova zemlja brže tehnološki napreduje od svih drugih. I ne zaboravite,
Kada ljudi govore o uspesima u kulturi, sportu, dok su neki zatvarali muzeje i pozorišta, mi smo ih rekonstruisali, obnavljali i otvarali. Dok su neki u sportu dugovali po 2 godine našim šampionima, mi sve isplaćujemo u roku od 24 sata jer tražimo još bolje i još veće uspehe. A zašto sam ovo rekao? Zato što smo uspeli za ovih 13 godina kao politička stranka i ovih 9 godina koliko smo u vladi da promenimo svest kod naših ljudi. Da više ne važi za nas da smo poslednji u svemu, osim što možemo ponekad u nekom sportu da osvojimo medalju i to bi nam bila zamena za sve neuspehe u svim drugim važnijim poljima. I zato sam srećan što danas u svemu očekujemo uspeh. I u onome gde smo uvek gubili, Srbija će, kada kumulativno pogledate 2020. i 2021. godinu, biti zemlja sa najvećim ekonomskim rastom u Evropi, u celoj Evropi. A tamo 2008. do 2010. bili smo druga zemlja, ali od pozadi, sa najnižom stopom, sa apsolutno najnižom stopom bruto domaćeg proizvoda. Kako se to stvari brzo menjaju? I zato kod onih od kojih ne smemo da bežimo i da se sklanjamo, upravo i raste nervoza. Raste nervoza jer oni su naučeni na to da im vlade formiraju strani ambasadori u kafanama i restoranima, da umesto naroda da odlučuju tajkuni i stranci. A ono na što sam ponosan i što je ušlo u glavna načela naše stranke danas na Skupštini Srpske napredne stranke, to je da će, kad god je SNS na vlasti, ova zemlja voditi samostalnu, nezavisnu, suverenu politiku u interesu naroda i građana Srbije, a ne u interesu bilo koje druge zemlje. I ne mogu da vam opišem koliko sam ponosan na tu odluku. Ja vas samo molim, dragi prijatelji, ja vas samo molim da kada se vratite u svoja mesta, bilo da idete ovde u neku od beogradskih opština, bilo da idete u Prijepolje, Priboj, Babušnicu, Vlasotince, Crnu Travu, Sombor, Kikindu, bilo koje mesto, Negotin, bilo koje mesto u našoj zemlji udaljeno od Beograda, da podsjetite ljude na tu razliku, da ne misle da je sve Bogom dano i da smo sve imali. I sada kada ste dolazili, ako ste morali dugo da čekate, mogli ste da vidite kako nam izgleda Beograd na vodi. A uskoro ćemo moći da se pohvalimo sličnim projektima i u mnogim drugim gradovima, da razvijamo celu našu zemlju. Jer ljude na kraju ne možete da prevarite. Ljudi vide, imaju oči. A oči ne varaju. I tu ne možete pričati o tome da je nekada bilo mnogo lošije, da ljudima objasnite da je istina drugačija od one kakva jeste. I ja mislim da je danas veoma važno da pokazujemo i odgovornost i ozbiljnost. Da ne pokazujemo mržnju, da ne pokazujemo ostrašćenost. Dobio sam danas hiljade poruka ljudi koji su rekli: ajde Aleksandre, ajde šefe, ajde predsjedniče, samo nas pusti da se obračunamo sa ovima što misle da mogu da rade to i to. A ja sam svima odgovorio, čak i na Skupštini stranke, ne. I oni su naša braća, naše sestre, naši prijatelji i o njima moramo da vodimo računa i o njima moramo da brinemo, ako već oni ne razumeju šta znači briga za Srbiju. Suviše smo mali kao zemlja. Suviše smo mali kao zemlja da bismo sebi, i brojčano mali kao narod, iako veliki po srcu, da bismo imali pravo na sukobe. Sukobe neka neki drugi pokušavaju da ih izazivaju. A ono što ćemo mi da radimo, to je da ujedinjujemo narod, da ujedinjujemo sve pristojne i normalne ljude. To sme jedino i to jedino može da bude budućnost i ove stranke i naše zemlje.
i hvala vam na tome što predstavljate tu pristojnu Srbiju koja ume da trpi, koja ume da trpi kad je mnogo jača, jer zna da je važno da budemo ujedinjeni. Dame i gospodo, ako pogledate bilo koju oblast društvenog života, bilo koju, u svakoj je situacija mnogo bolja nego pre nekoliko godina. Ali da li je dobro? Ne, nije. I kada god pomislim, uradili smo veliku stvar, rešili smo Železaru, rešili smo Bor, izgradili smo jedan autoput, izgradili smo do Čačka, sad će do Pakovraća, pa će do Požege, pa onda ide dalje od Čačka ka Kraljevu, ide od Ćićevca i Pojata ka Kruševcu i Kraljevu, pa onda ide dalje ka Dugoj Poljani, Sjenici i Pazaru, pa onda ide dalje prema Kotromanu i Višegradu, pa onda gde ćemo gore od Sombora do Kikinde i Nakova, pa onda gde ćemo Beograd, Zrenjanin, Zrenjanin, Novi Sad, pa dakle gde god pogledate, pod Mladenovci, Lazarevce, Karanđelovcu, Parača, Despotovac, Bor, pod Požarevce ka Gradištu i Golubcu. I nikad nije dosta, jer posle toga tražimo novo, jer mora i Kragujevac da dobije obilaznicu i put do koridora 11, i mora i Niš da dobije brzu prugu, baš kao što dobijaju Novi Sad, Subotica i Beograd. I nema tome kraja. Nema tome kraja, zato što ćemo svakoga dana kao mašina, kao ovaj Radiša ovde naš divni, koji ne služi za rušenje. To je simbol svih graditeljskih poduhvata naših divnih ljudi, naših graditelja iz svih delova Srbije, da nastavimo da radimo i da uvek tražimo više od sebe. Nekoliko reči o nacionalnoj politici. Srbija se nalazi na evropskom putu, važno je to za nas. Ali Srbija je sve ovo vreme umela da čuva svoje prijatelje. I nismo našim prijateljima okrenuli leđa ni kada je njima bilo teško, a ni kada je nama bilo teško da te pritiske izdržimo. I zato danas Srbija može da dobije najnižu cenu gasa u Evropi. Zato Srbija danas može da računa i po pitanju Kosova i Metohije na prijateljsku podršku mnogih zemalja. I Srbija se, bez obzira na sve pritiske, neće odricati svog prijateljstva ni sa Ruskom federacijom, ni sa Narodnom republikom Kinom. A mogu da vam kažem, neće ni oni prijateljstva sa nama. Za ovo vreme uspeli smo da podignemo i policiju i vojsku. Mnogostruko su bolje opremljeni. I samo jednu stvar da znate, vi koji češće strane, da smo uvek pripremljeni ili korak više u odnosu na druge. I kada vidite da se prethodnih dana i nedelja neke raduju, kaže, kupujemo nove avione, sad ćemo biti mnogo jači od Srbije. A mi ne želimo da se takmičimo ni sa kim. Bićemo uvek samo dovoljno snažni da svoju zemlju možemo da sačuvamo, zaštitimo, da nas više nikada ne ponižavaju kao što su činili i 99. i 2004. i 2008. godine. Da su mnogo snažniji, a veoma su jaki, zaista je tačno. Bili su i mnogo jači. Oni ne znaju da im mi još nismo rekli, još ih nismo obavestili šta je to što stiže u Srbiju, a mnogo pre će stići nego to čime se hvale će stići u njihov. I prijatelji, samo da znate, moramo da budemo mirni i da budemo neko ko će da čuva mir i stabilnosti u celom regionu. I kada našem narodu na Kosovu i Metohiji prete
milion puta moramo da se ugrizemo za jezik, da tražimo mir, da se borimo za mir, da molimo za mir. Jer ne želim da ugrozim život ni jednog našeg čoveka na Kosovu i Metohiji. Ne želim da ugrozim život ni jednog deteta ovde u centralnoj Srbiji, jer neću ni jednoj majci da dete vraćam u kovčezima. Ali ti ljudi takođe moraju da računaju da mi nemamo kud, da su nas doterali ugao i da mi ne možemo da dopustimo da nam se ponove Oluje, Bljesak ili bilo kakvo proterivanje našeg naroda. Toga više neće biti. Srbija to više nikada nikome neće dozvoliti. I to govorim javno, da javnije ne može da bude. Da me čuju svi u svetu. I kažem vam, rušite me kako hoćete i koliko hoćete, ali Srbija to neće više nikome dozvoliti. Malo je Srba ostalo i malo ognjišta imamo da bismo mogli drugima da ih prepuštamo. I previše smo ih prepustili svima onima kojima je cilj bio samo da Srbe proteraju sa svojih ognjišta i ništa drugo. Srbija mora da pokaže brigu za svoj narod poštujući sve druge. Kada nas napadaju za Republiku Srpsku, za Crnu Goru, a zbog čega nas napadati? Poštujemo Bosnu i Hercegovinu. Izgleda da neko ima problem sa tim da neki ljudi za sebe kažu da su Srbi. Imate više od 30% ljudi u Bosni i Hercegovini koji kažu da su Srbi. I oni žive najvećim delom entitetu Republike Srpske. Što vam smeta taj entitet? Zašto hoćete da uništite? I moja poruka svim ljudima u Bosni i Hercegovini, da, dragi Bošnjaci, hoćemo mir, hoćemo da živimo zajedno sa vama, jedni pored drugih, kako god hoćete. Ali samo hoćemo i poštovanje za Srbe i da bude Republika Srpska onako kako piše u vašem ustavu, ni manje, ni više od toga. Hvala vam, Crnoj Gori. I hvala svim ljudima iz Republike Srpske koji su večeras došli ovde u Beograd da nas podrže. Našim ljudima u Crnoj Gori da kažem, a i onim drugima, u čemu je naš greh? U tome što imamo svoju veru, svoj narod, svoje pismo ćiriličko, svoj jezik. U tome što podržavam one koji se ne stide i ne plaše da kažu da su Srbi. Je li u tome greh? Pa koji narod na to nema pravo? Zašto biste Srbima da oduzmete ono što nikome drugom niste oduzeli? Koga smo ugrozili? Kome smo zapretili? Nikome nismo i nikada nećemo. Ali se nećemo stideti svog roda. Nećemo se stideti ni Srba koji žive u Crnoj Gori. I svim ustanovama, od Matice Srpske do Udruženja književnika, svim srpskim udruženjima pomagat ćemo koliko god možemo. I time ćemo da se hvalimo i nećemo da se stidimo. Hoću da se zahvalim pripadnicima svih naroda. Čak ne volim da se držim tog slova zakona, da govorim o manjinama. Ja ne vidim razliku između Ištvana Pastora i mene. On je Mađar, ja sam Srbin, ako braća smo. Nikakav problem nemamo. Nikakav problem nemamo. I nećemo ga imati, jer smo dovoljno odgovorni i ozbiljni ljudi. Znamo što je bilo, znamo što je ostalo iza nas, znamo što je pred nama. I tako kako se hvalimo dobrim odnosima sa Mađarima, hoću da takve odnose imamo i sa Bošnjacima, hoću da takve odnose imamo i sa svima drugima u našoj zemlji. Hoću da Romi osjećaju ovu zemlju kao svoju zemlju. Hoću da svi drugi, hoću da Rumuni, Ukrajinci, Rusini, Slovaci, svi osjećaju, Albanci osjećaju ovu zemlju kao svoju zemlju. I da je poštuju baš onoliko koliko mi poštujemo njih. Želim da vam kažem da verujem da ćemo biti izloženi brojnim pritiscima. Niko ne voli, i zašto bi se nekome sviđalo da Srbija bude uspešnija od nekih drugih u regionu? Zašto bi volali da Srbija brže ide napred? Zašto bi želeli da to vide kada su decenijama gledali Srbiju koja zaostaje? Ali mi moramo da budemo dovoljno čvrsti i snažni da čuvamo sve ono što je naše. Da možemo to da pokažemo u svakom trenutku i da možemo da kažemo da se ne stidimo onoga što smo nasledili. Ne samo da se ne stidimo, već pokazujemo poštovanje.
prema tuđim žrtvama, ali i prema našim žrtvama. Da možemo da podignemo i završimo hram Svetog Save, za koji su ljudi mislili da ga nećemo završiti još stotinu godina, jer takvi smo, kad nešto počnemo, ne možemo da završimo. Da možemo da izgradimo spomenik Stefanu Nemanji, za koji su nam govorili da će da ga ruše, a ja vam danas kažem, nikoga nikada srušiti neće dok je Srba i Srbije. Ali mi moramo, dragi prijatelji, da budemo otvoreni za sve ljude u regionu. Zato je ideja Otvorenog Balkana važna ideja, velika ideja. Suviše smo mali, moramo da se povezujemo sa drugima. Time će naša ekonomija da raste. Moramo da otvorimo svoje i ruke, i srce, i dušu, i za druge narode. Da njima činimo kad god je moguće i oni će nama. I ja verujem da je to inicijativa koja će mnogo doneti Srbiji u budućnosti, koja će mnogo doneti i svima drugima koji u toj inicijativi budu učestvovali. I molim vas da me razumete, znam ja da bi bilo najlakše da dobijem aplauze, da nekoga opsujem ili da nešto ružno kažem. A ja ne želim to. Ja želim sve drugačije, želim sve obrnuto od toga, da naša snaga bude naš rad, da naša snaga bude ujedinjenje, da naša snaga bude naše znanje, da naša snaga bude vera u budućnost, da naša snaga bude ovaj bager, buldožer, utovarivač, šta god da je, koji gura zemlju napred, da zemlja još brže i još jače raste. Jedna izreka kaže da postoje tri vrste ljudi. Oni koji se čude kada se nešto desi, oni koji gledaju kada se desi i oni koji čine da se desi. I ako me nešto čini zadovoljnim, ponosnim, onda je to činjenica da poslednjih 10 godina nismo samo gledali, nismo se čudili, nego smo činili. Činili smo da se desi, da se rodi jedna nova Srbija, da oživi, da se podigne, da ojača, da pronađe svoju snagu, svoje dostojanstvo i svoj ponos. I tu Srbiju više niko ne može da zaustavi. I hoću, dragi prijatelji, da vam kažem još nekoliko sasvim ličnih stvari. Mnogo puta sam govorio pred vama i sada kada sam gledao ove snimke, setio sam se i molim jedan veliki pozdrav i za sve naše koalicione partnere, jer mnogo toga smo zajednički prošli i zajednički uradili. I uvek ćemo želeti da sarađujemo sa njima. Ali ovo je za vas, naprednjake. Prošli smo kroz najteže moguće stvari. Kroz užasnu krizu. Kroz to da, seća se Ivica, tamo već krajem 2012. nije bilo prebijene pare u državnoj kasi. Nismo znali kako ćemo da skrpimo do jutra, a kamoli šta ćemo da radimo za 7 ili 10 dana. Na prvom sastanku kod Putina samo sam slušao o tome koliko dugujemo. Srećom, Putin je dovoljno veliki da razume i da nas sačeka, pa smo isplatili i vratili sve što treba. Gledao sam, taman kako krenemo i pokrenemo zemlju, krenemo, pokrenemo zemlju, a ono, poplave, najrazornije poplave u prethodnih 100 godina. Tamo završimo sa poplavama, krenemo sa fiskalnom konsolidacijom, najtežom mogućom. A ono, dođe migrantska kriza. Pa neki u komšiluku bi da nam uvode sankcije samo zato što su videli migrante, a kod nas prošlo više od 700-800 hiljada ljudi. I ne postoji muka koja nas nije zadesila. I svake te muke izlazili smo snažniji. Pa je došla korona, pa smo bili prvi koji smo obezbedili vakcine, koji smo obezbedili respiratore, koji smo obezbedili lekove. Zato što smo već prošli kroz sve najteže. Imali smo snagu i veru da možemo da uradimo stvari za naš narod. I ja sam zaboravio danas jednu važnu stvar. Obećao sam penzionerima da će penzije da prate plate, pošto nije moglo da ide skroz koliko se plate uvećavaju, da idu i penzije. Zato će penzioneri za 2 meseca dobiti 20.000 dinara, ali to nije kraj. Hoću da, samo me saslušajte, hoću da se zahvalim penzionerima, ne na tome što podržavaju našu stranku. Hoću da im se zahvalim na svemu što su razumeli našu državu, što su uvek voleli svoju Srbiju, što su je gradili i izgradili i znali kako treba da je sačuvaju i znali kome mogu da veruju. I jedino što ću večeras da uradim,
uz poštovanje prema svim onim divnim mladim ljudima za koje ćemo da se borimo, uz poštovanje za sve vas, odvojit ću se za samo sekund od govornice da bih se poklonio našim penzionerima kojima hoću da se zahvalim za sve što su za Srbiju uradili. To su ljudi koji su uvek najviše davali, a najmanje kukali. To su ljudi koji su uvek na strani države, na strani svoje dece, unučića, na strani budućnosti. I ono što sam već počeo, na sledećoj skupštini stranke se neću kandidovati za predsednika stranke, ali ono što želim da vam kažem, to je da smo se danas dogovorili i ja nikada se neću odvajati od ove stranke. Zajedno sa vama borit ću se na predstojećim izborima 3. aprila i pokušat ću da vas vodim u još jednu veliku pobedu. A od vas tražim... A od vas tražim da ta pobeda bude najubedljivija do sad. Da se borite jače nego ikada. Jer nema povlačenja, nema predaje pred najgorima. Nema povlačenja pred onima koji su nam zemlju uništili. Nema povlačenja pred onima koji bi hteli da pljačkaju našu zemlju i da vaš novac stavljaju u svoje džepove. I zato da se borite jače, da se borite snažnije nego ikada. A ja samo moram da vam kažem da vas beskrajno, beskrajno volim. Da sam ponosan što sam vaš saborac. Vas, najbolji deo Srbije. Vas koji jeste Srbija. Hvala vam mnogo. I tu energiju koju vidim večeras. Ostalo je 4 meseca. U pobedu, najveću pobedu do sada. Najubedljiviju. U pobedu za Srbiju. U pobedu za našu decu. Hvala mnogo.